sad on priča da se on tako da komentariše temu ili ovo što sa njemu priča? No to nije stavljen tu da komentariše temu. Čekaj, samo ne, da nije kažem. Stavljen tu da priča samo, kako se osjeća ja kad jebe neku za koga ga boli ja pričam, ovo. On ima svoje izlaganje. Joj treba i to da je to. A ne sad kao ja nam razumem te brate kupanje ovo. Ona se pravi luda mnogo. Ne. Čekaj. A nije on ja sam skapirao. Da se čekajte. Pravi se luda. Ja pričam da ja nisam više taj lik kakav sam bio i da je meni, da sam ušao u tu fazu, u toj fazi kad sam bio, da se posle toga osjetim kao govno, da je došao neko mene kao da je izjavo i popišao. Da. I onda sam se odlučio, unormalio se, jedna devojka veza, ljubav, da uživam sa ženom. To je sve što pričam. A ona, odmah, nemoj da se praviš luda, dobro znam šta pričam, šta kažem. Treba da ti imponuje da kaže da vidim mog muškarca, brate, koji voli jednu ženu, koji je veran i lojalan, svaka čast, nisi kao niživljeni klinci, koji će samo da jure i da varaju, nego, brate, ima muškarca pored sebe koji je prošao nešto, unormalio se i kapira što su prave životne vrednosti. I da ne vara. Ne vara. Ajde mi ona, nastavi. Ne vara. Ja nisam, evo, da se nadovežem na temu, ne, pošto i dalje smatram da je ovo bio nebulozan komentar totalno. Čebo. I dalje sam... Možeš i pitanja da postaviš. I dalje sam za to. Ajde, postavi mi pitanje. Što se, neću, sve ja znam što treba da znam što se tebe tiče. Što se ovoga tiče, ja sam protiv prevare, apsolutno. Jer slažem se sa Miljanom, svidjelo mi se Miljanine izlaganje, da, samim tim, ja sam par puta imala situacije gde sam tipa razmenjivala poruke kada sam bila u prvoj vezi i to sam momku priznala vremenom zato što me to izjedalo, to dopisivanje, samo dopisivanje, ne daj Bože nešto više od toga, sam ta pomisao da sve dopisujem se, ja sam uradila bih njemu vratila, ali mene je to tako izjedalo, osjećala sam se katastrofalno jer uopšte odgovaram nekome na poruke. Aha, što ti imaš da pričaš sada o bivšem dečku i o tome što si pisala prva poruke? Veza. Ne zanima me i da te izjedalo to što si tog lika. Šta mene zanima? Šta mene zanima? Ja sad o tvojim osjećanjima prema nekom tamo. Ja sad pričam. Čepa, ja sam u debati. Evo i ja sad isto. Aha, znači ti možeš. Ne, i ti si mogu, evo ja sad pričam. A, okej, onda nemoj da osuđuješ ovo, okej. Evo, sad smo kvit. Pa isto je, sad smo kvit. Mislim, ono. Sad mi je lakše. Mislim, ako pričamo realno, ili tako da ne treba ni ono? Pa evo, realno, sad mi je lakše, ja ne čutim, rekao si ti šta si teo sad ja šta ja hoću, mogu? Mislim, naš ono. Jel mogu ono kao? Da, ono kao, naš kao. Ej, rekao si, ne zanimaju me bivši. Jel mogu da pričam? Da, priča debati, da. Hvala. Molim. Apsolutno se slažem sa tvojim izlaganjem i to da tebe to izjeda da ti nije bilo prijatno, da ti ne bi bilo prijatno, da bi kad tad to priznala, da ne bi mogla da živiš sa tim. Apsolutno se slažem i protiv sam te prevare, jer prosto, ukoliko dođe do toga, da vi uopšte pomislite na nekoga drugog, da razmenite poruke, da šta god, ako vam tako nešto padne na pamet, vi definitivno niste zadovoljni u trenutnom odnosu i slobodni idite dalje, što bi rekao Đedović, nema potrebe biti negde vam nije lepo, idemo, tražimo sreću, život ide dalje, gledamo gde smo srećni, gde uživamo, ko je srećan pored nas, a ne da budemo u nekom odnosu gde je neko nesrećan, gde smo mi nesrećni i to je to što se mene tiče. Dobro, jesi ti sad srećna u odnosu u kolos? Jesam, bit će bolje. Pa ne bi ovako pričala. E, to mi se sviđa. Sad ću mi ću samo da dam, Anđelo, ajde, devojka ti je tu. Jesam, bit će bolje, to mi se sviđa. Za šta si ti? Od ovo ću ja lično da čujem samo, molim vas. Želim ovo da čujem. Dobro veče, s obzirom da ja nisam jedan od kapitena, odnosno nisam ni jednom i drugom timu, biću član porote pa ću samo da postavljam pitanja. E, ali kao član porote se moraš opredeliti za ekipu. Jedino ako vi kažete da... Ne, ne, piše u pismu, ne kažem ja veliki šest. Okej. Okej. Ne, ja mogu odmah da kažem, nego mislim da ću kao član porote samo da postavljam pitanja. Ne, ne, opredeliš se za ekipu, ali možeš da postaviš kome hoće. Ja samo prenosim šefove reči iz pisma. Ja sam za ovaj stav koji je negativan stav o prevari, znači ja sam protiv. Ti prevare. Ne, evo sad ozbiljno, ne, real. Stavite mu sliku na svaku banderu. Ne, stani, verite. Pusti ga ne klaži. Pričat ću. Nije sramota da lažeš, tu staneš. Neka čuti, ajde ga čujem. Stani, ne, ozbiljno. Evo, ne, sad najozbiljnije. Čovek prvenstveno bi trebalo da bude realan i objektivan. Ja sam neko ko je realan, nekad kažu da sam pesimista, nisam optimista, ne, samo sam realan u svemu. Od sporta do svega ostalog. Čovek bi trebalo da poznaje samog sebe. Ja znam da sam takav,
Ovaj, i da ne mogu da, da opstanem dugo u vezi. Volim da flertujem, volim da muvam, volim da, da imam tu slobodu, ne želim da imam... Čekaj, samo da te pitam, izvini. Ti to već nešto najavljaš vezano za... On priča o sebi. To je, pričamo o sebi sad. Pričamo o sebi. Znači, uvek sam bio realan i uvek sam govorio, osuđivali su me ti, ti si švaler, zvali su me čak jedna devika, me prozvala Švalaranković, to je jedina devika koju nisam uspeo da smuvam, a baš sam se trudio, zašto sam bio s njenom sestrom pre toga, jebi ga. I, ovaj, i ona me zvala Švalaranković. Ona me zvala Švalaranković. E sad šta je fora? Ne, ozbiljno. Čovjek bi trebalo da bude realan i da bude svestan da li može da opstane u vezi, da li mu to predstavlja teret, obavezu, bilo šta. Ja sam neko kome to uvek, da kažem, neko predstavlja neku obavezu i nisam, nisam neko ko voli da petlja, vara i mulja i onda mi je uvek bilo lakše da budem slobodan. I, na, za to bih, i sa time bih se složio s ovim što Janjuš rekao. Najbolje da budete realni prema sebi i budete slobodni. Ja sam ovaj, za sve ove godine imao jednu ozbiljnu vezu i još dve, ajde, mogu reći ozbiljnu, te tri veze nisam prevario ni jednom. Razlog sa zato što... Sa Sanjom i sa... Ne, nije aha. To bilo, nije, nije bilo, nisam tada bio sa Sanjom. Ovaj, ja tako nisam da nisam varao u vezama, stvarno, koliko god ljudi misli da ja sad lažem s obzirom na to ovaj, kakav, kakav ovaj, život da vodim napolju, stvarno nisam i stvarno smatram da, stvarno sam protiv toga. Ovaj, i baš iz, tih razlo, baš, iz ti, baš iz tih razloga nisam ni želio da budem u vezi. Ovaj, izbegavao sam to jer volim slobodu, volim da spravo, ne volim da me neko smara, davi, gde si, s kim si, šta si, aha, sad ste izašli, vas trojice ste izašli, tamo su kurve, pored vas su ono nije, se pareo. Nije, taj tip. Bro. Tako je ovaj, uvek bilo, tako da ja sam uvek bio realan i takav sam ovaj, udobio. Stvarno smatram da bi tako trebalo, nisam za prevare. A, i uvek mi je bilo bolje to. Mnoge devojke sam i propustio time što sam rekao da nisam za vezu, da možemo budemo u kombinaciji ako žele, ako ne žele, ok. To je to. Sad sam u vezi. I ne varam. I neću varati i to ćete vidjeti. Možda izdržiš 6 mjeseci normalno. Pa jebi ga koliko god mogu da izdržim ja i 2-3 godine, nikad se ne zna, ja, ja ne varam. Tako da... Koliko se najduže izdržiš? 2,5 godine. Kao put. Ovaj, tako da, takav sam od uvijek bio i tako bi trebalo. Što se tiče toga, da ste treća osoba u, u, ovaj, u svemu tome, odnosno da ste saučesnik u nekoj prevari, želeo bih ovaj mlađim... To je Milina. Želeo bih ovim mlađim generacijama da dam jedan savjet, a to je da vam ta treća osoba nikad nije kriva. I kada vam se umeša treća osoba u vaš odnos, nikada ne bi trebalo da krivite tu treću osobu. Pošto sam ja ovaj, prošao i, i fudbal i kraj, i, ovaj, i krajeve, i školsko dvorište i sve ostalo, i znam šta se sve dešava, znajte da vam nikad treća osoba nije kriva. Uvek je, da, uvek je ovaj, u prevarama kriva osoba sa kojom ste. Tako da, ja sam to govorio i svojim drugarima, pre nije ti kriv taj lik, nema potrebe njega da vidiš bilo šta, kriva je tvoja devojka. Tako da, najbitnije... Zaboravio je kafanske WC. Nemoj ti mi ćemo. Zaboravio je WC u kafanama, to je preskočio, ali ne, to ću ja dodati. Ovaj, tako da, eto, najbitnije od svega, budite realni. Prvenstveno znajte ono koliko vi možete da pružite, koliko ste vi spremni ovaj, da neke stvari prihvatite, koliko ste spremni da se žrtvujete za sve to. Ako niste za to, nemojte da lažni tu drugu osobu. Bolje budite sami, budite slobodni, zajebavajte, sprdajte se. I kurajte se do mile vode. Pa jest. Tako je, poštenije. Ja sam od tako od uvek živeo. Naravno, volao bih jednog dana da sve to skroz ovaj, bude mirna luka. Da li će biti, kad će biti, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ovaj, ali eto, to je to, nadam se... Pa promjena, mator si ti konj za promjenu, verujem. Pa, da. Bolje prihvati i lakše će živjeti. A da su me mnogi osuđivali, ti ne možeš budeš u vezi, ti ovo, ti ovo, ti ovo. Neka su me osuđivali, bio sam pošteniji ja milion puta prema svim tim devojkama kojima, koje nisam lagao i rekao da ne mogu da budem u vezi, tako mi je bilo bolje poštenje. Ne, mi smo tražili poštenje. Samo normalno i da napraviš dete. Da. Ali ajde da postaviš da. Pitanje. Ovaj, tako da, eto, to je to što se tiče prevare i za taj sam stav, znači da ne bi trebalo da se vara. Ovaj, a postavio bih pitanje grupi, odnosno jednom članu u grupi koji zastupa ovaj, stav da ne bi trebalo da se vara. Postavio bih Smigolfu pitanje.
Da li osjećaš, s obzirom da braniš taj stav i da ne bi trebalo varaš, verujem da ti je došlo do mozga i da ti je jako krivo zbog prevare koju si načinio ovde, pa me zanima da li osjećaš grižu savesti prema devojci koju varaš dok si ovde s nekom drugom devojkom, pa zbog toga zastupaš taj stav. Evo ovako. Pobašaš mi ti kurac. Dobro, za nas si Smigol. Moraš prvo da znaš kako se izgovara da bi nekog nazvao nekim imenom. Važno, izmislili smo za tebe novo naziv. A drugo, ja sam totalno neuračunjiva. Dobro. Tako da ne znam u čemu pričaš. Okay. Eto, to ti je moj odgovor. Dobro je. Meni ne treba papir. Meni ne treba papir. Znači, to je kod nas plus, kod nas koji varamo. Tako. Znači, što god da uradimo, mi kažemo mi smo neuračunljivi i ne važi se kao prevara. Nemaš odgovor na pitanje, a nemaš ni papir, niti imaš argument, niti imaš papir. Tako da, a nije, što najgore svega, lepo je mogla da kažu da osjećam grižu savesti, ja možda mi je žao, te devo ja popričat ću ovo, ali dobro. To je to, dragi gledalci, što se me tiče. Budite realni, nikom treći nije kriv u prevarama. I ako niste za ozbiljnu vezu, sprdajte se, zajebajte se, imate pet devojaka ako hoćete, dok ne prođete sve. E da, još jedna stvar. Razlog, još jedan razlog zbog kog nisam želeo da ulazim u ozbiljne veze kao mlad, to sam uvek govorio, je taj što smatram da bi mlade osobe trebalo da prođu sve, da stasaju, da sazre i onda da ulaze u ozbiljne veze ili brakove. Tako da, mislim da su sve osobe jako mlade sa 19, 20, 21 godinu da ulaze u brakove i ostalo zbog toga, verovatno, neki brakovi uspevaju. Ali smatram da bi trebalo da sazrite, da prođete razne situacije sa vašim partnerima i partnerkama i tako ćete totalno da stasate i bit ćete spremni da oženite pravu osobu onda kada budete prošli sve i kada budete sve znali. Tako da to je to. Iskustvo, iskustvo, iskustvo. Hvala. Ja sam čula da ti voliš kupati u kosu. Ja smatram da smo mi u nekom odnosu ljubavnom. Tako da znam da voliš čupanje za kosu i to frange mange. Tako da to je emotivan odnos. Ja smatram da sam tu u emotivnom odnosu sa tobom. Tako da to je to. Ali sa jednom stvari se ne slažem u tome. U tome da treća osoba... On megafon mu treba. Marko, ne slažem se sa njim, samo da u tome da u treća osoba, ukoliko i tekako mora da bude kao počinioc prevare kriva, ukoliko zna da su te dve osobe u braku ili u vezi. Evo navešću primjer gospodina Stanića, koji je znao da taj čovek s kojim je imao seks, tako je on izjavljivao, on je i tekako znao da je taj čovek... Stani da kažem samo, on je i tekako znao da je čovek u braku, pa imao s njim seks zarad ličnog zadovoljstva. Što znači da je on, tako je on pričao, što znači da je zarad svog ličnog zadovoljstva učestvovao u prevari. Evo, evo neko odrede ljudi. Ja jesam bio u aferi sa njim sa dva oženjena, da on je sve rekao da podržava u stvari našu stranu, a ne... Ali ne mora kad je ona glupa da razumeš šta priča. Jer ova je ovde čaškarica i kontradiktorna kad priča si te kako je do znanja dao da će lepo da je gleda. Taj čovek je pio pre vrata. Ajde pek se poljubite pravo. A ti si pio s njenom drugaricom. A ti si pio s njenom drugaricom. Ja sam neuračunjiva. Ja sam za glupa ne glupi. Ja sam za... Pritom, Milena, gde Milena? Kačaveda, evo pitaću Marka, po tebi, koji je najskladniji? Prošli smo temu tu tvoje dupe ušiveno. Reci mi, Marko, kako se zove po tebi, koji je najskladniji brak ovde? Mićin. Ne, trenutno ovde koji je najskladniji. Ovo dvoje mladih. Jel tako? Sportista. Evo, da te pitam, da li ti misliš, da li ti misliš da gospodin, moj drugar, nema neke prljave misli, komentare i tako to. Ja i to smatram prevarno. Ne, pričao je on čovjek to za stola. Dobro, ajde sad ako smo s nekim i da ćutimo. Ej, jebe mu mate. Čovjek je pričao za stolom ovo. Ne, on je poremećen, ima gadne fazone, odvrtne, jezive. I to je po meni neki primitivne, gadne i proste, ali to ne znači da je loš i da vara. Svi koji se pravdate da niste prevarili, prevarili ste, ne mislim, emotivno i te kako ste prevarili. Nisam su ja zato. Pa ni on lezbejka da vara jezikom. Daj, molim te, Munjez. Ajde da čujemo. Ajde čujemo Anđelu. Šta misli, šta ne misli. Tiho! Pričao si sa stolom.